Exercise number three. Dragi, uskripimo s ljubavlju, svetitelju slavi, srpske crkve i škole, svetiteljskoj glavi. Tamo venci, tamo slava, gde naš srpski pastir Sava, pojte mu Srbi, pesmu i utrojte. Pojte mu Srbi, pesmu i utrojte. Blagodana Srbijo, puna si ljubavi, prema svome pastiru, svetitelju Savi. Celo srpstvo slavi slavu svoga oca svetog Savu. Pojte mu Srbi pesmu i utrojte. Pojte mu Srbi pesmu i utrojte. Pet vekova Srbinje u ropstvu čamio, svetitelja Save ime je slavio. Sveti Sava Srbe voli i za njih se Bogu moli. Pojte mu Srbi pesmu i utrojte. Pojte mu Srbi pesmu i utrojte. Evo, ja bih samo iskoristio kratko da pozdravim u ime svih zaposlenih u školi, u ime učenika, posebno se zahvalim učenicima koji su uložili veliki trud da nam privede ovo veče. Ja bih da pozdravim sve vas roditelje, prijatelje škole, posebno članove školskog odbora i saveta roditelja. Pozdravim bih članove naše crkve koji su došli da nam uveličaju ovu priredbu, a sad vas prepuštam našim učenicima i profesorima koji su uložili jedan veliki trud da ovo veče ovako bude samo lepo. Prijatno. Časni oci, uvaženi gosti, gospodo profesori, svetosavska omladina. Nekoliko puta je Sveti Sava napuštao svoju otačbinu. Prvo, kada je u mladosti otišao na Svetu Goru, gde je primio monaški postrig i podigao Hilandarski manastir. Zatim, kada je pohodio pravoslavni istok ili kada se nije slagao sa odlukama svojih sinovaca. Napuštao jeste, ali otišao nije. Ljubav i briga prema svome rodu je uvek bila jača. Ta ljubav ga je uvek vraćala i zauvek učinila prisutnim među nama. Tako je bilo i poslednji put kada je iz grada Trnova u mnogometežni život svoje zemlje donesen kao svetitelj. Zapravo, sveti iz svoje zemlje nikada nije ni odlazio. Nikada je umirao, nikada je spaljivan, nikada smo ga mi proterivali. Uvek je ostajao u svojoj očevini. On je i sada sa nama. Brižno nas gleda u svojoj zemlji zadužbini i moli se za svakog. Ljubav prema svome rodu neraskidivo i vanvremenski ga je vezala za kamen i krst zemlje Srbije. Ta ljubav je bila rodoljubiva. Ma šta da je radio i činio, najprije je imao u vidu svoj narod, svoju crkvu i svoju otačbinu.
Ta ljubav je bila samožrtvena, jer radi našega spasenja ostavio je svoje sopstveno. Kako i sam Sveti Sava kaže, i ne dođem da potražim ništa više od vaših duša. Tako reći, radi vaših duša i svoju dušu omrze. Sećajući se starih svetih koji osjećaju srcem za svoje suplemenike. Saosećajući sa vama, radi vašega spasenja velim prezrek svoje spasenje. To je ljubav koju nas je prigrlio, u kojoj smo jačali, strpljivo i smireno, ugrađivao je sebe u duše naše kako bi opravdani izašli pred Tvorca i pred pretke. Bez njegove pomoći to ne bismo mogli. Možemo li mi sada da se oglušimo o ovoliku žrtvu i ljubav onoga koji nas je duhovno rodio? Na njegovu otačastvenu ljubav odgovorimo istom ljubavlju i čuvajmo, makar i do poslednjega toma snage i vrednosti koje nam je ostavio sveti. Budimo mu zahvali na trudu i trpljenju, a iz naše požrtvovanosti rodit će se nova snaga. Sveti Sava je večiti putnik koji nas je neumorno pohodio, obilazio i bdio. On nas bodri i okrepljuje u crkvama, obilazi po bolnicama, pomaže nam na njivama i u radionicama, raduje se na veseljima i tuguje na žalostima, javlja nam se na ulicama. Srbi ga i danas reću, prepoznaju ga kao svetitelja, ali ga mnogi vide i kao stranca. Ne dozvolimo da nam njegov lik postane nepoznat. Ne dozvolimo da ga sretnemo, a ne prepoznamo. Prepoznajmo ga u liku svakog odbačenog, bespomoćnog, gladnog i žednog, bolesnog, poniženog i prevarenog, ljubavi i utehe željnog brata svog. Neka nas njegov smireni lik oplemeni i umilostivi. Poslušajmo mi o njegov glas kao nikada pre i prihvatimo njegovu toplu i čvrstu ruku da nas vodi. Sveti Sava je tu da maloverne uveri, uspavane probudi, uplašene ohrabri, nerazumne u razumi, zaboravne podseti, da najljuću ranu ozdravi i da najgorčiju tajnu učini najslađom. Prvi naš očelnik iz vremena u večnost, iz propadljivog u nepropadljivo, putnik iz prolaznog u neprolazno. Ostoje sa nama da bi mi imali gde krenuti. Oče Savo, povedi nas tamo gde je sve uzvišeno i spokojno, umireno i blaženo, tamo gde je naše i sveto, gde je večno i blagočovečno i gde je sve bogočovečno. Živim. Da nas
Hrvade, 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 Bože moj, blagoslovi, blagoslovi, i pevaće, i uslaće, i na svoje proslavljaće, Hrvade, Bože moj, blagoslovi, Dimitrije Kovačević, 32 godine, službenik u sudu, oženjen, otac dve devojčice. Svetomir Cvetković, 33 godine, diplomirani pravnik, oženjen, dete na putu. Milica Vasiljević, 24 godine, vaspitačica, neudata, bez dece. Milena Antonijević, 29 godina, diplomirani ekonomista, udovica, majka troje dece. A čuo sam da je samo grišu. Znaš kakve sve bolesti mogu da se naprave od toga? Karijes, paradentoza, afte, a sve počinje kao greckanje. Ne mogu da verujem šta ti dozvoljavaš sebi. Sećaš se onog tamo što je stajao? Da, da, taj, mlad, zdrav, jedan. I šta je bilo? Pričestio se i dobio rak grla. Da, da, ma ne boj se, neće baš tebe taj rak. Ali za rak desni ili jezika? E, to ti ne garantujem ništa. Daj, čoveče, pa lepo si postio. Lepo si došao ovdje. Odeš kući. Kažeš kako si se pričestio. I to je to, niko ne mora ni da zna. Kakva je razlika da li ćeš da uzmeš testo sa vinom ili bez vina? Jaka stvar.
Daj, veruj mi, čoveče, ja da ti kažem. Jesi vidio ko stoji pozadnje? On je dežmičarski odbornik. Do sada ga nije bilo. A gde je on bio kada si ti dolazio? A ti si dolazio kad nije bilo nikoga. Samo pop, crkvenjak i ti. Zar će ti da se pričešćujete iz iste čaše? Ne mogu da verujem šta vi ljudi dozvoljavate sebi. Ispovest. Pazi, ispovest. Pa je, znaš kome ćeš to da kažeš? Hoćeš ja da ti kažem kome ćeš to da kažeš? A i kako nisi siguran da će on da rastrubi nekome? Mislim, žena mu pije kafu sa komšinicom. A ako ta čuje da si imao bludnih misli u vezi koleginice raspuštenice s posla, teško tebi, ne bih ti bio u koži. Nego, znaš, ja znam sve što ti imaš. I stojim ti na raspolaganju, naravno. Kad smo već kod toga, imaš moj kontakt. I telefon. Nazovi me, lepo da idemo na piće, da se ispričamo ko ljudi. Ne ide to ovako. Jao, brate, ove su mi omiljene. Lepo je ovde. Mada, osjećam neku teskobu. Malo je zagušljivo. Kao da nemam vazduha. Da. Dlanovi mi se znoje. Kolena mi klecaju. Srce mi jako brzo lupa. I kao da mi mrak pada na oči. Sestra, jesu mi dobro? Mislim da čujem neke glasove. Ne okreći se. To je zato što hoćeš da se pričestiš pa hoće da te pokolebaju. Kada ne postiš i kada ne ideš u crkvu, oni te ne diraju jer znaju da si njihova. Čim se okreneš prema Bogu, oni te vuku na drugu stranu. Hoće da te stave u razne iskušenja. Zbog toga su ljudi ponekad u postu gladni, svadljivi i nervozni. Kaži si za mene, slobodno. Daću ti malo svete vode da ti bude bolje. Evo ti prvo otpij koji bude. Zagnaj, gospode, od ove tvoje grešnice, sve zle duhove. Pomozi joj da je telo bude uspravno i puno snage. Ponavljaj samo sa mnom. Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, spasi me od svih grehova. Gospode Isuse Hriste, Sine Boži, spasi me od svih grehova. Ne brini se, sestro, čuvaju naši anđeli iz naš sutrašnji praznik, Sveti Sava. E, moji Srbi, kako je slaba vera vaša, kako ste samo u veri kolebljivi. Znaš li ti šta znači reč pop, Srbine moj? Pastir, ovaca pravoslavni. Ne čobanin, već pastir. Čobanin ovce tera, a pastir ih vodi. Svako jagnje je odgovorno samo za sebe, a pastir je pred tvorcem odgovoran za svako jagnje svoje. Ako se jagnje odvoji zaluta, pastir gleda da ga nađe i vrati. Ti imaš samo svoje grehove na duši, a on, tvoj pastir, on nosi sve grehove koje mu ispovede pred pričešće. Ti vidiš šta on vozi, kako se oblači, u kojoj kući živi. A nije to tvoj posao. Ima ko to gleda. A jesi li ga na liturgiji, kada svaki put izađe pred dveri, čuo kada kaže: oprostite, braćo. Kada si ti posljednji put tražio oprost od brata svoga? Vidiš trun
u oku brata svoga, a ne vidiš cepanicu u svom. I zašto nećeš da se pričestiš? Vidiš onu ženu tamo, tamo levo sa detetom. Devojčica ima 2 godine. I majka je već godinu dana skoro svake nedelje pričešćuje. I šta joj fali? Trči, igra se, smeje se. Raste dušom i telom na liturgiji na naše oči. A ti, zaraza, bolesti. Pa nisu to bacili i klice, to su kućine i trice. Šta bi bilo da je Jovan Damaskin bio poput tebe? Pa reč trojeručica ne bi ni postojala. A uljuljkao si se u potrošačku kolotečinu, u tehniku, u daljinske upravljače, u nerad. Neka kroz tvoje reči, kroz tvoje misli i kroz tvoja usta, Gospod pokaže svu milost, svu ljubav i svu silu svoju. Tvoje. Nek se čuju reči tvoje kroz nemoćna usta moja, nek uz reči dela svoje, nek se vide dela tvoja, nek uz reči dela svoje, nek se vide dela tvoja. Nek se vide tvoja dela u delima ruku moji, da bi znala zemlja cela tebi slavu da zapoji, da bi znala zemlja cela tebi slavu da zapoji, da zapoji, da zatrubi glas sinoca kako ljubi, da zatrubi, da objavi groz sina se, otac slavi, da zatrubi, da objavi groz sina se, otac slavi. Vladaj Bože ti kroz mene, vladaj Bože, vladaj Bože. U onom marketu, kod okretnice. U kom je marketu? Pa zar ti nisi na klinici? Ma istekao mi je volonterski staž. Oni su hteli da zadrže samo 8 doktora. Pa ima tu neki spiskovi, deca radnika, partijska deca, članovi, deca članovi i tako. I šta sad, market? Ma, sad jurim neke papire. Neki kursevi, Nemačka, Norveška, Kanada. A ne ide mi se, znaš, moji su bolešljivi, to bi ih sahranilo. Znači, brate, ako ne obim ono hemično stajanje, to je šta stvari. Kako koje, slikao si dok se preslačila na fizičkom i slavi kafeci? Brate, koji žiš što mi nije uradila prezentaciju geografije? Jao, kad reče geografija, od koga ću ja sutra Matiš da prepišem? Pa nemam pojma, brate, ja i ne idem. Idemo mitin kod onog debeljka, plaća crvendaća. Pa šta radiš tamo? Pa ništa, brate, daju ti neke zastavice. Kad svi mašu i ti mašeš, kad se svi deru i ti se dereš. Ma ko ne teknem, brate, ima mesto, ovo će ti sa mnom. Ajde. Ajde.
Jovana Sekulić, 24 godine, novina. Zbog navodne netolerancije više puta ostajala bez posla. Svu ušteđevinu daje u fond za borbu protiv malignih bolesti, od kojih joj je brat preminuo. Kristina Đorđević, 24 godine, doktor. Jedan od najboljih studenata medicinskog fakulteta u poslednjih 10 godina. Diplomirala u rekordnom roku sa prosekom 9,75. Jedinica. Živi sa starim i bolesnim roditeljima, penzionerima. Nemanja Jovanović, 18 godina. Učenik. Otac precizni mehaničar, majka knjigovođa. Pradeda mu je bio jedan od 1300 kapara. Nemanja je više puta privođen zbog vršnjačkog nasilja i nereda po utakmicama. Aleksandar Agatonović, 18 godina, učenik. Sin tehničkog direktora toplane i majke arhitekte. Posle razvoda roditelja živi sa majkom. Stefan Spasojević, 18 godina, učenik, aktivni sportista, sin prosvetnih radnika, povremeno honorarno radi kao obezbeđenje i konobar u lokalnom restoranu. Milivoje Tanasijević, 66 godina, učitelj u penziji, živi sa nepokretnom suprugom, takođe učiteljicom u penziji. U ratu 1999. godine im gine sin jedinac, kapetan prve klase, pilot. Danas bi mu bio 41. rođendan. Oprosti, mladiću, molim. Jao, brate, pa ne znaš ti koliko se to teško bere? Ima da se suši dva dana. Čoveče, šta ti dozvoljavaš sebi? Da te svako gazi! Alo bre, vatri! Kako bre to ideš? Šta majaš sa ti šta? I šta si uradio? Vidi, je! Izvini, molim, stvarno, bilo je slučajno. Slučajno? I šta se tebe radim ovakav? Slučajno ovakav? Čiča, šta je to da platiš? Pranje pantalona, duševni bol, taksi za žurku i paket cigara. Daj, mladiću, molim te, nemoj da praviš problem. Vidim da si dobar dečko, znaš da nisam namerno. A u ostalom nemam ni para kod sebe. Nemaš para? Nemaš, jel? Pa kako se voziš kad nemaš para? Čiča, daj kartu, daj sat, daj ličnu kartu. Vraćaj kad platiš. Ali, ja sam samo krenuo sinu do groblja. Danas bi mu bio rođendan. Ajoj, sin ti je grobar, a? Alo, muci, ajde ostavite čoveka na miru. Deda bre može da vam bude. Ajde bre, ajde bre, ajde bre, ajde bre, beži pravo. Deda mi lek iz džepa. Kakav bre lek? Ma beži, posle kaj sam te odžepario. Vidi motora ga si izbečio, aj slikaj ovo, brate. Ma skloni se bre, vidiš da je čovjek pred infarktom. Zovi hitnu, brzo. Kako vas nije strah u Boga? Aj bre, mi ateisti ne verujem u Boga. Ateisti? Znaš li ti koja je razlika između vernika i ateista? Vernik veruje da Bog postoji, a ateista veruje da Bog ne postoji. I tu naiđu muke, nevolje, iskušenje. Neretko se desi da vernik posrne u svojoj veri i da spas potraži daleko od svog pravoslavlja. To onda i nije vera. Isto tako i ateista. Desi se da posrne i u onoj svojoj veri u kojoj njegovog Boga nema, traži spas u nečemu u šta i ne veruje. Tu negde na pola puta njih dvojica se sreću. Zato nemoj da se javljaš i da udaraš u grudi kako si vernik ili ateista. Ti to ne znaš sve dok te Bog ne stavi na iskušenje. Jer vera se, kao i junaštvo, najbolje na muci poznaje. Pogledaj, ovo možeš da budeš ti jednog dana. Ovo može da bude tvoj sin, tvoj unuk, tvoj sinovac. Pradeda ti je bio ratnik. Branio je svoju zemlju oružjem. Branio je svoju zemlju svojim odnosom prema neprijatelju.
nije smeo da se ogreši o neprijatelja. To je bio njegov podvig. Šta je tvoj podvig? Ništa ti nije sveto. Pa nisi ti kriv maci da bi bio. I ovo nisi samo ti, ovo su tvoji roditelji. Ovo ti donosiš od kući. Tvoj duhovni jad potiče iz najsurovije agresije i galame. Nama ne trebaju neprijatelji s polja. Oni bi nas samo ujedinili. Mi imamo svoje neprijatelje iznutra, u našim dušama. Drugi nam samo izmiču stolicu, a omču namičemo sami. Počni da ljubiš bližnjega svoga. I ako taj bližnji posrne i padne, gledaj da mu pomogneš. Pomažući njemu, pomažeš sebi. Pomažeš svojim potomcima, svom sinu, svom unuku, svojim sinovcima. Pomažeš čitavom narodu. Neka tvoj podvig bude da ne budeš kakav si do sada bio. Vlasnik više fakultetskih diploma i doktorata. Prvu diplomu kupio od novca dobijenog prodajom pradedine Karađorđeve zvezde. Bez dana radnog staža, bez ikakvog radnog iskustva.
član nekolicine upravnih i nadzornih odbora. Tatjana Mihajlović, 22 godine, profesor stranog jezika. U svojoj nemoći da dođe do posla isključivo u prestonici, prelazi iz stranke u stranku. U svoje rodno mesto ne želi da se vrati, iako joj se posao nudi. Dragi moji sugrađani, samo naš pokret može da vam donese boljitak. Ako budete glasali za stranku transparentnog globalno-svetskog neotranzitizma, svi će živeti najbolje! Uostalom, sa nama je naša gošća, naš prijatelj, podršnik, partner, koju ne moram posebno da predstavljam. Izvolite, madam. Slušaj dobro, fukaro jedna balkanska. Želim da vam se obratim, dragi moji mili Balkanci. Nemam ja vremena da se natežem sa pijanim i bahatim slovima. Ja sam u kratkoj, ali veoma dragoj poseti vašem slovima. Radit ćete onako kako vam mi budemo rekli, pa ćete nestati malo kasnije, a ne odmah. Upravo trasiramo Srbiju veku budućnost, gde će svi narodi živeti kao jedan. Bravo! Vaša zemlja, vaša voda i vaš vazduh od sada pripadaju nama. Mi želimo da se Srbija otvori ka svetu, da bogatstva vaše zemlje budu dostupna svima. Bravo! Bravo! Vaše duše, vaša tela, vaše kuće, vaša deca, od sada pripadaju nama. Svako od nas treba da da sve od sebe i da podnese najveći dobitak kako bi opstali na putu napretka za koji smo vam obezbedili najpovoljnije kredite. Morate što pre da shvatite da ste nikoli ništa i da je to nepovratan proces. Vi postajete ravnopravan partner i nezaobilazni faktor u pregovorima sa svetom i to je nepovratan proces. Bravo! Svaki dan ponavljajte sebi da ste krivi za sve svetske i građanske ratove, za sve zločine, žrtve i genocide na Balkanu ikada. Srbija mora da se suoči sa realnošću i da prihvati punu odgovornost za dešavanje na ovim prostorima. Bravo! Ej, ljudi koje vi čujete što ova žena govori! Ajde, bravo! Ajde, bravo! Ajde, bravo! Ajde, bravo! Ajde, bravo! Nastavite, kolegini. Zaboravite vaš jezik, zaboravite vaše pismo, zaboravite vašu veru. Srbi moraju da naprave snažan otklon od svoje nacionalističke i šovinističke orijentacije kojim pritiskaju ostale narode. Bravo! Zaboravite svoju istoriju, svoje Kosovo, svoje freske i manastire, svog Svetog Savu. Srbija mora da raskrsti sa svojom mračnom prošlošću. A vest je da odnedavno svi naši manastiri predstavljaju cvet balkanskog kulturnog nasleđa. Dobro, gospodi, Oče, Salote svemogući, okreni svoje lice k nama. Pa vidi kako smo bedni, jadni, maloverni, nedostojni i grešni. Gospode, daj nam snage, daj nam oprost. I daj nam snage da oprostimo jedni drugima. Gospode, ako treba da nas otopiš, pa ti nas pretvori u voštanice, pa da svetlimo i grejemo vernicima i monasima ruke. Kad već sami nismo znali da plamen tvoj razbuktimo u sebi. Ako treba vatra da nas sagori, a ti nas pretvori u ugalj i prekri nas tamjanom.
neka pleme naše bude kadionica tvoja. Kad već sami nismo znali da se sjedinimo s duhom tvojim svetim. Ako treba da nas podaviš, a ti nas iscedi, iscedi nas u ulje. I pospiva Sionu grešnim kandilima, grešnim Srbima, da svetlimo i osvetljavamo put drugima, put koji mi nikada nismo znali ili nismo verovali da znamo da nađemo. Ako treba da nas okameniš, a ti nas pretvori u kamenje, ogradi nama crkve i manastire, ogradi nama porte, isposnice, popločaj telima našim staze, kojima će drugi hoditi do kuće tvoje. Neka tela naša brane hramove tvoje od kuršuma i kamenica. Kad već sami nismo znali da pohodimo, branimo i gradimo hramove tvoje. Ako treba da iščeznemo, a ti nas sažmi u jektenije, pa stavi nas u redove između redova, da nas drugi čitajući ne vide, ali slušajući slute, da budemo uzvičnici, upitnici i tačke. Da druge upozorimo, da se oni zapitaju i da im ukažemo kada da stanu. Kada već mi nismo znali da se zapitamo, da se upozorimo i da stanemo u svom sunovratu. Ja, duhovni otac naroda, zauvek raspet dok s tvoje desne strane te molim. Oprosti nam, pomiluj nas i samo nas ne odbacuj od sebe, Gospode Isuse Hriste, Sine Boži. Srbi hodili, pa se Bogu molili, svud su dobro stizali i s pesmom se vraćali. Kad se nisu molili, sa puta su shodili i dugo su lutali i s plačem se vraćali. Što god Srbi tvorili, pa se Bogu molili,
svud su srećni bivali i složno su pevali. Kad se nisu molili, vratove su lomili, pa su gorko plakali, dušmani se smejali. Kad su Srbi zborili, pa se Bogu molili, bratski su se složili, braćom su se slovili. Kad se nisu molili, zle su reči zborili, zborisali s lupnjavom, vraćali se s kuknjavom. Pomolimo se, braćo i mi, da se Srbi slože svi. Kud hodili, hodili, što tvorili, tvorili, što zborili, zborili, da bi Boga molili, da ih Bog blagoslovi, svojom decom oslovi. Koordinator Ivan Milićević, druga godina. Jova Nikolić, druga godina. Nikola Vojinović, prva godina. I Ana Petrović, prva godina. Grupa pevača. Neda Obradović, četvrta godina.
Miloš Marković, 4. godina. Anđela Tošić, 3. godina. Jelena Bisenić, 3. godina. Jelena Petković, 3. godina. Nikša Todorović, 3. godina. Milica Starčević, 3. godina. Sofija Spasović, 1. godina. Bojana Stanović, 1. godina. Jovana Tadić, 1. godina. I Milica Pejić, 1. godina. Glumci. Petar Vujičić, 1. godina. Nikola Marković, 2. godina. Marko Marković, 3. godina. Kristina Todorović, 1. godina. Anđelina Trejilović, 1. godina. Mladen Agatonović, 3. godina. Nikola Stojinković, 3. godina. Marko Dimić, 3. godina. Aleksa Živković, 2. godina. Ivana Talijan, 2. godina. Petra Jović, 1. godina. Dimitrije Krzić, 1. godina. Anđela Grišić, 1. godina. Aleksa Stojanović, 3. godina. Svetlo i zvuk, Petar Vasiljević, 4. godina. Ja sam Nikola Talijan, 2. godina. I scenario i režija profesori Žarko Karadžić i Mirko Savić. Tadaa!